Evo ispred nas su dva telefona, jako zanimljiva, Samsung Galaxy S26 i Xiaomi 17. Ako te zanima koji je telefon bolji, koji se bolje pokazao kod mene na realnom testu, ostani do kraja ovog videa i uživaj u isto. Veliki pozdrav svima, ja sam Sarpi, vi ste na kanalu Sarpi TV i pre nego što krenemo želim sve vas da pozovem, ne bilo vam teško, lupite taj like. Komentarišite nešto, podelite ovaj video, tako pomožete rad mog kanala, da ostanem nezavisan kao što sam do sada bio. Vi koji pratite ovaj kanal duže vreme znate da ja S26 koristim kao svoj primarni telefon, sa njim snimam recenzije i koristim ga bukvalno od kako je izašao. Prvi sam radio realnu recenziju ovog telefona na Sarpi TV kanalu. Zašto sam nabavio Xiaomi 17? Posle 17 Pro i Pro Max ja sam rekao da Xiaomi 17 neću da nabavim, međutim pošto ništa drugo i nema od ovih manjih kompaktnih telefona, a meni je Samsung poprilično dosadio, šta vam kažem, demoni. Žalim se često na biometriju kod Samsunga i želeo sam da probam Xiaomi 17. Ovom prilikom želim da se zahvalim mom prijatelju Žaretu koji mi je ustupio ovaj Xiaomi 17 na realnu recenziju. Nisam hteo da pravim klasičnu recenziju kao što uvek radim iz jednog jedinog prostog razloga, zato što sam ovaj telefon razmišljao da zadržim za sebe. I još razmišljam, nisam odlučio, a neću da dam nikakav zaključak. U nastavku vidjet ćete kako su se pokazali kod mene na testovima, pa sami zaključite koji je bolji telefon. Ne želim da se stavim ni na jednu stranu, ni na stranu Samsunga, ni na stranu Xiaomija. Svaki telefon ima svoje dobre i loše strane. Evo ovako, što se tiče veličine, to je ta veličina koja meni odgovara. Znači što se tiče dizajna, stvar ukusa, ukusima nešto ne treba raspravljati. Dizajn ima Samsung, ovaj njegov poseban, a ovaj više je kopija nekog iPhona. Što se tiče ovako veličine, kad ih poredim direktno, znači Samsung je niži malo, možda za milimetar od Xiaomija, ne znam da li vi to možete ovdje da vidite, i malo je širi. Znači niži je i širi, meni nekako u ruci, iskreno moj neki trip je, meni više odgovara ovaj Xiaomi. Xiaomi nekako mi bolje, lepše, skuplje mi deluje. Sad, nazad, mi nije to toliko ni bitno. U nastavku videa vi pogledajte kako se pokazao u realnim uslovima. Znači, pokušao sam da uradim video na direktnom suncu, znači po najvećem suncu. Međutim, šta se dešava? Ovo je Vivo V70 koji snima ovu recenziju i ovo poređenje telefona, on se ugasio posle 56 sekundi. I onda sam morao da odem u hladovinu i da nastavim sa snimanjem. Zašto? Nisam teo to da radim u ovom mom studiju, zato što kada se radi u studiju, obično su to rashlađene prostorije, tu je hladovina, obično klime rade i onda došlo bi do izražaja šta? Jači procesor kod Xiaomija i onda bi neko ko se ne razume toliko u taj hardware i software rekao bi ovaj pravi preko 3 miliona Antutu, tu je Samsung dosta slabiji, znači on 1 milion poena ima manje, to bi mnogima značilo i brojke što se tiče baterije, što se tiče brzine punjenja, mnogi bi otpisali Samsung tu. Ja sam želeo da uradim recenziju, kao što ja sam kažem, realne recenzije se rade na ovom kanalu, bukvalno u realnim uslovima, znači simulacija, na primer, letovanje, otišli ste negde na letovanje, sedite negde pored mora ili pored bazena, hoćete malo da gledate YouTube, znači jedno 10 minuta YouTube-a sam pustio, Antutu koji traje otprilike, to je benchmark test, znači simulacija gaminga, znači on otprilike traje nekih 10 minuta, i hteo sam eto da izmerim temperature u hladovini, kako je radna njihova temperatura, kako oni rade, kako se zagrevaju i koliko brzo troše bateriju. Evo, trenutno je 35 stepeni, 12:15 na jednom i na drugom telefonu, Samsung S26, Xiaomi 17. Evo, pogledajte kako se vidi, trenutno je hladovina ovde, njihov always on display, kako je lepo kada možete ovako da se ugasi, znači kad stavite telefon u džep ili u torbicu, kod Samsunga to naravno ne radi i samim tim mnogo više troši bateriju, ne zaboravite to. Sada ćemo prvo da pokažemo biometrija kako radi, evo sad ćemo temperaturu da vam pokažemo, da vidite, nema laži, nema prevare. Ovdje u hladovini 37 je temperatura Samsunga, evo 37 je temperatura i Xiaomija, nema laži, nema prevare. To je njihova radna temperatura, ali trenutno ne rade ništa. Ajmo prvo da pogledamo biometrija kako radi na Xiaomiju. Evo, munjevito. Bum. Sada ćemo Samsung da testiramo isto tako. Evo, i Samsung je odradio sad kako treba. Neverovatno.
Mada kod njega i ne mogu da vidim ni gde mu je čitač, zato što se i ne vidi. Kod Xiaomija se to mnogo bolje vidi, evo kao što vidite. Nema lažene prevare. I Samsung je to dobro odradio, Marfi je čudo. Ajmo da vidimo Face Unlock kako radi na jednom i na drugom telefonu. Lepo su me uočili jedan i drugi. Ajmo ponovo. Samsung baš i nije. Ajmo još jednom. Malo mi je nezgodno, nisam levoruk, a Samsung je u levoj ruci. Evo vidjeli ste tu biometriju. Pogledajte kako se vide na suncu automatsko osvjetljenje i na jednom i na drugom. Znači u ladovini sam, nisam na direktnom jakom suncu. I jedan i drugi su podigli na maksimum osvjetljenje kao što vidite. Sada ćemo da pustimo neki YouTube video, nekih 10 minuta. Pustit ću neki moj video, nekih 10 minuta. Neka rade, samo ću da smanjim temperaturu, ovo je zbog copyrighta. Neka oni rade ovu recenziju Samsunga A27, ja ću staviti pauzu da ne ide bez veze ovaj video. Zašto? Zato što testiramo zagrevanje, njihovu radnu temperaturu, znači pod istim uslovima su na istom mestu trenutno u ladovini. Ja sam probao na direktnom jakom suncu, međutim ovo je Vivo V70 koji snima ovaj video, jednostavno se ugasio posle 56 sekundi na direktnom suncu. Znači nema čime da snimam na direktnom suncu, a vrlo rado bi uradio ovaj test. To sam i zamislio na direktnom suncu. Međutim, zanimalo bi me kako bi se ponašali, da li bi izdržali jedan i drugi taj test, ali ok, vidimo se kroz 10 minuta kad se završi ova recenzija, pa ćemo da izmerimo temperaturu i jednog i drugog telefona. Kao što vidite, oni su u maskama, zato što je to realna situacija, zato što većina ljudi i nosi telefone u maskama. Namerno nisam teo da skidam njihove maske, pa ćemo nakon kraja ovog videa da izmerimo temperaturu, pa ćemo onda da radimo benchmark neki test, znači simulacija gaminga. Evo, prošlo je otprilike nekih 10 minuta, prekinut ćemo, evo 10 minuta i 12 sekundi, prekinut ćemo ovaj YouTube. Moram da napomenem, bili su na 100% baterije jedan i drugi telefon. Evo, sada ćete da vidite, znači Xiaomi je na 97, a Samsung je na 98. Znači 1% više Samsung ima, a sad ćemo da izmjerimo temperaturu. Da vidite, Samsunga 43 stepena ima Samsung posle 10 minuta YouTube-a u ladovini. 43 ima i Xiaomi. Evo, sada ćemo da odradimo i simulaciju gaminga, Antutu test moj omiljeni. Pa neka rade 10 minuta, pa ćemo nakon 10 minuta da izmerimo temperaturu jednog i drugog telefona, znači isti uslovi, isto sve, nalazi se u hladovini, pa ćemo da se vidimo za 10 minuta. Ovako. Znači, Xiaomi se pregreo, znači nije odradio ni 40% Antutu testa, ovo je nevjerovatno. 50 stepeni je trenutno na njemu, pogledajte, on se pregreo, što je po meni katastrofa, došao je do nekih 38%, tako da Xiaomi je pao ovaj test. Šta da mu radim? Evo, nalazimo se u hladovini, Samsung i dalje radi, tako da tu definitivno Samsunga je odrao ko musa jarca. Mada je Samsung smanjio osvjetljenje, ali to je ono što sam pričao u jednim od videa, nije bitan kakav procesor ima, nije bitno kakvu snagu hardversku ima, bitno je kako on u realnosti radi. Znači evo pogledajte, on nije uspeo ni 5 minuta Antutua u hladovini da odradi, znači prešao je 50 stepeni i zatvorio je aplikaciju. Evo sada ću da izmerim i Samsunga, Samsung još radi Antutu, pogledajte, Samsung ima 47,8, ali tek je na 18%. Ovo je mnogo brže, mnogo moćnije radio, ali Samsung naravno obara taktove da bi uspeo da završi sam test, a ovo je Murphyjev zakon. Do sada je bila tišina, sad je magarac morao da turira auto tu pored mene da ja radim test, tako da ću da prekinem ovaj Antutu test, nema smisla ni raditi ga više. Vidjeli ste i sami, tu što se tiče simulacije jakog gaminga, znači jednostavno Xiaomi nema šta da traži preko leta, to je definitivno zimski telefon.
Evo vam pokažem i vidljivo sad na direktnom jakom suncu. Poslan tuto test. Kao što vidite tu nema laži, nema prevare. Ne znam kako vi to vidite, ali na automatici su jedan i drugi pojačano je na maksimum. Moje oko vidi da se Samsung bolje vidi, bez obzira na HBM nite, bilo kakve specifikacije. Jednostavno pogledajte sami, Samsung se mnogo bolje vidi nego Xiaomi na direktnom jakom suncu. Sad što se tiče baterija, Xiaomi je na 94%, Samsung je na 95%, krenuli su sa 100% jedan i drugi s ovim testom. Evo, pošto se nalazim pored mog Intex bazena, sad ću pokosim ruku da simuliram, na primjer, da mi zvoni telefon ili stigla notifikacija sa mokrim rukama, da vidim da li mogu da otključam Xiaomi. Kao što vidite, potpuno mokra ruka je otključala Xiaomi. Ajmo da vidimo Samsung, da li reaguje. Eto, odreagovao i Samsung. Marfi čudo. Obično kukam na biometriju Samsunga, ali kad ga snimam, on ko da zna da ga snimam i poboljšuje biometriju. Inače u realnim uslovima katastrofalno zna Samsung da me maltretira. Iz tog razloga sam i želeo da radim ovaj test. Sada ćemo da testiramo malo i kamere. Evo, kao što vidite, kod Samsunga zoomiranje što se tiče fotografiranja može do 30 puta, kod Xiaomija može do 60 puta, tako da to neću ni da poredim, poredit ću ono klasiko, palit ćemo jednu, dve fotke, napravit ćemo neki video. Što se tiče prebacivanja sa senzora na senzor, ono što ja volim, to može i Xiaomi, znači kad snimate neki video možete direktno da prebacite bez prekidanja videa sa glavnog senzora na selfie kameru, tako da mi to skroz odgovara. Sad ću da napravim par fotki i par video snimaka, sinoć sam napravio noćne snimke, pa ćete to sami da vidite šta vam se više sviđa.
Imam 2 dana fore da razmislim šta ću da uradim sa ovim Xiaomijem. Da li ću da ga zadržim za sebe ili neću. Da li je to prevelik kompromis za mene što se tiče nekih stvari. Ja znam da leto sad prolazi, dolazi jesen, dolazi zima, tako da neke stvari što se tiče zagrevanja, gašenja telefona, meni to toliko neće biti ni bitno, pošto sam ja demonizovan i ne verujem da ću nositi neki telefon više od 6 meseci. Samsung mi je baš dosadio, tražim neki kompaktni uređaj da ga menjam i ne znam šta vam kažem, neću dati neki zaključak o ova 2 telefona, sami zaključite iz ovog testa koji ste videli, ako ste pogledali, šta vam kažem, ako niste lupili like, ako se niste pretplatili, slučajno ste naleteli, opet kažem, besplatno je lupite like, to je samo svaki 10. od vas lupi like, ne znam šta je to toliko komplikovano, šta je to toliko problematično, tako pomožete ljudi rad mog kanala da gledate realnu priču na ovom kanalu bez bullshit marketinga, znači ovo nije sponzorisan kanal, radimo realne recenzije, ni po babu, ni po stričevima, onako kako se pokaže, kako ja vidim svaki telefon, tako ću da pokažem. Znači, ja sam dao velike pare za ovaj Samsung S26, ja ga koristim svakodnevno, on je moj što se kaže daily driver, znači znam ga u dušu i želeo sam eto da poredim u realnim uslovima, ne onako klasičnu neku recenziju što se tiče specifikacija svih nekih stvari, nisam teo da gubimo vreme vezano za to, to sami pogledajte na GSM Areni, na mobilnom svetu. Znači, znamo da Xiaomi ima jači procesor, ali nije sve u jačini procesora. Puno pozdrav Carpija, ljubav za vrate.